Gospođica Ćirić, evo nas u vašem plesnom studiju, ovoga puta u okviru Božićne škole sportova ili Zimske škole sportova, s obzirom da je Božić odavno prošao, ali vi zaista imate puno polaznika i čini se da, s obzirom da imamo iskustvo od prošle godine kada je sinhrono plivanje u pitanju, vrlo privuče pažnju taj program, a ovoga puta i ples kod vas. Ajmo da čujemo koliko polaznika ove godine imate i eto šta je ono što radite ovih dana. Ove godine radimo hip-hop i balet, imamo oko 40 polaznika i s obzirom da nemamo dovoljno mesta ovde, imamo dve grupe, tako da radimo, prva grupa je mlađi školski uzrast od 10, tačnije od 11, a druga grupa je stariji školski uzrast od 20. Ono što negde oni mogu da savladaju kod vas tokom ovih desetaga dana, to su, pretpostavljam, oni osnovni pokreti u ove dve discipline, da tako kažemo. Kako je njihovo interesovanje? Pa, deca jako vole da igraju, tako da su baš srećna i zadovoljna kad nauče neki novi korak ili neku novu muziku koja je popularna i onda oni baš vole da džuskaju i da rade. Hoćete li možda pri kraju organizovati neki zajednički nastup ovde možda za roditelje? Da, svakako. Roditelji uvek imaju priliku da vide svoju decu na kraju Božićne škole. Sve koreografije koje radimo, deca odigraju po grupicama i to bude kao neki mini koncert. Pretpostavljam da je klub otvoren da po završetku ove školice mogu da ostanu stalni članovi kod vas. Naravno, tako je, da. Koliko otprilike očekujete vi negde, pretpostavljam da sada već imate sliku ko je od njih možda najmotivisaniji i želeo bi da bude deo vašeg tima? Da, povučeni iskustvom od prošle i preprošle godine, otprilike pola, oko 20-ak može čak i više ostanu u klubu. Vodite i sinhrono plivanje, je li tako? Da. Kad je program? Sinhrono plivanje je od 13 časova. Cele nedelje? Da, svakog dana.